Dobrodošli svi još jedan moj novi video. Kao što vidite po naslovu, danas sam snijem sa Fićom. Dakle, danas sam snijemo jedan video opet vezan za školu, vezan za ocene i iskreno se nadam da će vam se dopasti. A kako se zove? Pa neću da kažem. Ne znam stvarno šta da radim, moram da popravim ovu ocenu, ubiće me mama. E, tako, sad sam dobila A. I nadam se da sam ovo prepravila i da mama neće provaliti. Fićo, šta ti je? Šta ti se desilo? Lea, ne pitaj, nagrabusio sam sad. Što? Šta ti se desilo? Jao, Filip je pričao na času srpskog jezika, Filip nije uradio domaći zadatak iz matematike. Nemoj ništa da se brineš, sredila sam svoju ocenu, sad ćemo i tvoju da sredimo. Dobre, pisakona. Fićo, vidi kako sam dobro prepravila, ništa neće provaliti. Odlično. Eco, kako je bilo u školi? Bila je... Odlično, ja sam dobila A, a Fića... Mene učiteljica nahvalila. Da. Mama, vidi kako sam bio dobar. Ja, ljubavi, divno da te ljubi, mama. Zdravo, mama, vidi šta mi učiteljica napisala, ja idem da se odmorim. Zašto si bio ovakav u školi? Ne znam, bio mi je dosadno, a matematiku i ne volim. E pa, Fić, u redu, bit ćeš u kazni dok ne shvatiš šta si uradio. Hello, mama, dobila sam E. Zdravo, duše, zašto nisi učila? A, brate, iskreno, mrzim je da učim, a i ne volim školu, brate. Okej, duša moja, ove nedelje nema izlazaka, pa ti vidi da li mrziš školu i da li će te mrziti da učiš sledeći put. Mama, evo ti sveska za upisivanje, nisam bio dobar u školi, a na domaći iz matematike sam totalno zaboravio. Neće, molim te, neće se više ponoviti. Nemoj da se brineš, dušo, svakom to može da se desi. Ma, moram nešto da ti kažem. Šta je bilo, duša? Dobila sam E na testu, daj se ti. Hvala. Izvini, stvarno, ništa nisam učila, ali to mi je pouka da sljedeći put mnogo više radim i učim da bi dobila bolju ocenu. Gledaj, dušo, svakome može da se desi loša ocena. Ali nemoj da to postane uobičajeno. Ljubite me. Mama, učit ću stvarno. I to je bilo sve za ovaj video. Nadam se da vam se svidio i da ste izvukli neku pouku iz njega da ukoliko dobijete neku lošu ocenu, svakako je bolje da dođete i mami i tati i lepo kažete zašto ste dobili tu lošu ocenu i sljedeći put naučite nego da se raspravljate, da budete drski ili da lažete. To je bilo sve za ovaj video. Nadamo se da vam se svidio i ljubim vas puno. Ćao! Ćao! Ma koga briga za ocene, idem ja u kafanu. Ma voli me uvo za sve.